mene zbog tebe. Ona tebe ne napušava zbog mene. Da, zbog tebe me napušava. Ajde, nemoj da praviš sve lažnu mrtvo i utrku. živo. Pa ne, Nemoj da praviš ne, lažnu udarila utrku. me ovdje, udarila Pa me i ovdje. odpravila te, bre, od izbacivanja, bre. Onda odbranila. Onda, bre, Pa jesam dobro, ja bre, to Marijana. rekla, bre. Nemoj da lupaš. Pa jesam Nemoj ja mene da to napadaš. Ja to rekla. Nemoj mene da napadaš. Nemoj, alo, Jesam ja to rekla, jesam ja to rekla. Alo, nemoj mene da napadaš. Nemoj mene. Ako je poprila, pusti je. Alo, dosta. Ne može se uprati svega. Sjedi tu i izbulira jebote. Oživljaj Ma bre, ne može meni niko da jede majku ovdje mrtvu bre, alo. Keva bre, udara me po nogama bre. Nek jedu govna bre, boli me kurac bre. Pravo se brani. Neću tebe da mešam, nego budale. život i sve Ova kumetina ovdje, brate, zakuva sve, razumeš? Neko mi prva, neko mi neće. Potreba trajte nema, potrebe